sveta je završena. Moji mrski neprijatelji su mislili da su me uništili. Ali mene ne mogu da unište tako lako. Čekao sam pravo vreme. Pravi trenutak da moje ninja snage napadnu. Leo! I napali su. Skupili su moje neprijatelje kao ovce na klanje. Njihovi napori da se spasu bili su patetični i jadni. I pored toga što su njihovi saveznici glupo došli da im pomogu. Moji neprijatelji su bili primorani kukavički da se povuku. I osveta je bila uspešna uprkos tome. Na kraju, kornjača više nema. Ustao sam iz pepela. Uhvaćeni smo u zamku kao pacovi. Bez uvrede, sensei. Leo je stvarno u lošem stanju, moramo da ga odvedemo odavde. Radim na tome! Šta radiš? Sećam se da je bila jedna rupa u zidu. Kada smo se uselili, odakle je sklonjen frižider? Tu je. To je to! Bežimo odavde! Ajde, brže! Oprostite mi, gospođice O'Neill, ali moram ustaviti prošlost za sada, ako želimo da imamo budućnost. Leonardo je gadno povređen i potrebno mu je bezbedno mesto da bi se oporavio. A šta ćemo sa Jazbinom? Sekač ima čitavu vojsku ninji dole u kanalizaciji, sećaš se? A mi nismo u stanju da se borimo. Hej, mi ne bežimo ni od koga. Ali ipak moramo. Ali gde? Batice, mislim da znam mesto. Svidjet će vam se stara bakina farma. Ja i moj rođak Sid smo se stalno igrali tamo kad smo bili deca. April? Kako misliš da Leo izdrži? Čoveče, baš je grozno kada si hladnokrvan. Hoće li uspeti, sensei? Vreme će pokazati. To je to. Baš onako kako se sećam. Ah, zar nije sjajno? Sjajno? To čak ni ne počinje da opisuje ovo mesto. U redu, potrebno je da se malo sredi. Malo je propalo od kada je baka umrla. A kad je to bilo? U doba Jure! Batice, vi živite u kanalizaciji. Leo! Ninja stopala su ponovo u poslu. Profiti rastu, a kornjače su daleka prošlost. Pa zašto onda ne slavimo, gospodaru? Gde su tela? Spalili smo zgradu do temelja. Mislim da sa sigurnošću možemo da pretpostavimo... Ne možemo ništa da pretpostavimo. Moji neprijatelji su pretpostavili da su me uništili i to ih je mnogo koštalo. Neću da napravim istu grešku. Zahtevam dokaz njihove smrti. Naučni dokaz, možda? Nisam tražio da te dovedu. I to je bila tvoja prva greška. Tvoja arogantnost se povećava samo usled tvoje nesposobnosti da učiš iz svojih kazni. Šta hoćeš? Jednostavna razmena robe i usluga. Mogu da ti obezbedim najprecizniju DNK analizu uništene radnje gospođice O'Neill. Tako ćeš znati da li su kornjače preživele ili ne. A u zamenu za to...
Potpun pristup ovom fascinantnom artefaktu koji ste izvadili iz istočne reke. Samo mali pogled na njegove tehnološke tajne su mi omogućile da kreiram ninja stopala. Zamisli, šta bih sve mogao da uradim ako bih imao potpuni pristup. Rekao bih da je ovo jedna fair ponuda. Donesi mi dokaz da prokletih kornjača više nema i bit ćeš nagrađen. Izneveri me i tvoja sljedeća kazna će da bude tvoja posljednja kazna. Zašto se ne budi? Za ozdravljenje je potrebno vreme i Leonardo se oporavlja od rana koje nisu samo fizičke. Njegov duh je također teško povređen. Misliš li da može da nas čuje? Možda. Hej, Leo, to sam ja, Don. Slušaj, izvući ćeš se iz ovoga. Znam da hoćeš. Moraš. Mislim, znaš u kakvoj bismo bili nevolji bez tebe? Naprimjer, sjećaš se onda kada sam napravio onaj automobil na daljinsko upravljanje? Proveri radijus okretanja na ovome, Leo. Podsjeti me da ti nikada ne dozvolim da sedneš za volan pravog automobila. Čekaj, ja ću. Bilo je raznih nanosa koje su prepunile tunel. I kanalizacija je bila preplavljena od velikih kiša koje smo imali. Ali ja nisam obraćao pažnju na to, samo sam želeo da vratim svoj auto. Pazi, Doni! Leo! Leo! Zaglavio sam se! Ne mogu da oslobodim nogu! Šta? Nisi našao auto? Stvarno si mi pomogao taj dan, Leo. I uvek mi pomažeš. I znam da ćeš to ponovo uraditi. Izgleda da je razumeo svaku tvoju reč, Don. Mislim da te čuo, Raf. Možda će pričanje s njim pomoći. Kažu da glas voljenih može da vrati izgubljeni duh svoje kući. Mogu li ja da pokušam malo? Slušaj, brate, samo se skoncentriši na moj glas. Ajde, Leo, znaš kako umeš da se skoncentrišeš kad usredsrediš svoje misli na nešto. Naprimjer, sećaš se kada si želeo da usavršiš svoje kate? Hej, Leo, jesi li video negde moju lutku za sparing? Juhu! Ima li koga? Ništa na ovom svetu nije moglo da poremeti tvoju koncentraciju. Ali to me nije sprečilo da nastavim da pokušavam. Znaš kako mrzim kada me ignorišu. Onda sam odlučio da ako već ne mogu da te nasmejem, možda bih mogao da te nateram da kažeš wow! Da li ti možda smetam? Leo, kada se usredsrediš na nešto, ti si nezaustavljiv. Leo,
Pa kako bi bilo da iskoristiš tu svoju slavnu koncentraciju da nam se vratiš? Ha! Ako pitate mene, Leo se ne vraća zato što je uplašen. Tebe niko nije pitao. Isprebijali su ga i sad je suviše velika kukavica da se vrati i suči se sa tim. Raf, dosta je bilo. Uostalom, kome si ti uopšte potreban? Možemo mi i bez tebe i bez tvoje uloge hrabrog vođe. Još odavno sam mislio da ću ja biti glavna kornjača. Bio sam najjači, najhrabriji. Sećaš se kad sam te doveo do onog dela zatvorene kanalizacije? Igrali smo igru, pratiti vođu. Raf, ne možeš tamo da ideš. Hej, sad je na mene red. Ti bi trebalo da me pratiš. Ali Splinter kaže... Splinter kaže. Kad ćeš da počneš da razmišljaš samostalno? Tako radi pravi vođa. A sad uhvati me ako možeš. Dalje. Mora da sam pogrešno skrenuo. Leo? Hajde, idemo. Nema šanse. Ovaj uljez od četiriće torbe nam stoji na putu. Ti si uljez oklope sa mozgom, a sada idemo odavde. Hej, ja sam na redu da budem vođa, sećaš se? Dobro, onda sredi ovo na svoj način. Mogu li da ti dam jedan strategijski savjet? Ne! Uhvatio sam ga konopcem! Upravo je tamo gde sam želeo! Dobro, to je to! Šta si uradio? Šta si uradio? Ha, tačke pritiska. Aligatorove tačke pritiska. Mali trik kome me naučio učitelj. Idemo, neće zauvek spavati. Šta kažeš na još jednu rundu prati lidera? Na putu ka kući. Ti znaš put. A ne znam zašto sam vam uopšte ispričao ovu priču. Pretpostavljam da... Mislim... Ono što sam pokušavao da kažem je... Tvoj brat te čuje, Rafael. On razume. Ništa. Izveo sam sve oblike istraživanja, sve vrste analiza, ali nema stvarnog dokaza da je iko izgore u ovoj vatri, ni čovek, ni kornjača. Ali ne smem se vratiti kod cekača bez ičega. Ako ne mogu da nađem dokaze, onda ću ih sam napraviti. Leonardo, sine moj, moraš da zakupiš svu svoju snagu i da se suočiš sa svojim strahom, baš kao što si radio pre mnogo godina. Ma daj, sensei, Leo se nikada nije ničega plašio u svom životu. Nije istina, sine moj. Sećaš li se, Leonardo, naših ranijih dana? Tražili smo hranu i zalihe. Idemo, sine moj. Na gornjim nivoima ima mnogo više korisnih stvari koje možemo da nađemo. Ovi tuneli protežu se kilometrima u svim pravcima. Da se ne bi izgubio, moraš pažljivo da posmatraš okruženje. Ajde, Leonardo. Skoro smo na vrhu. Ja ne mogu. Leonardo, moraš. Ne, ne! Onda sam shvatio. Imao si parališući strah od visine. U narednih nekoliko nedelja radio sam na tome da prevaziđeš svoj strah. Koncentrisanjem na tehniku balansiranja. Postepeno sam gradio tvoje samopouzdanje.
Sada, sine moj, skini pove sa očiju. Počeo sam da se pitam da li ćeš ikada da pobediš tamnu stranu svoga uma. Ali nisam želeo da odustajem. Moramo dalje, Leonardo. Ti nastavi, učitelju, Splinter, ja ću ići okolo dužim putem. Za to su ti potrebni sati, sine. Nema veze. Potrebno mi je vežbanje. Učitelju Splinter! O ne! Učitelju Splinter! Ne gledaj dole, ne gledaj dole. Ajde, uhvati se. Nećemo uspjeti da se vratimo. Onda moramo da produžimo napred, sine moj. Ali, mogao si sebe spasiti u bilo koje vreme. I ti bi se još uvek uništavao svojim strahom. Koncentrisanjem na zadatak koji je bio pred tobom, uspeo si da oslobodiš mozak od svih nemira. Uradi to ponovo. Ignoriši strah, sine moj. Pusti da tvoj duh ozdravi. Nađi svoj put kući. Vrati nam se. Je li se on? Ne, nema straha. Izvinjavam se. Da. Mislili smo da si otišao, batice. I bio sam, ali vratili ste me, svi vi, svi. Ti si se izborio za svoj povratak, sine moj. Ti si uspeo. Hvala ti, sensei. Opasnost je prošla. Sada moramo da ga pustimo da se odmara. Hej, Leo. Ako ti treba nešto, bit ću ispred. Uverljiv dokaz. To je više suvenir. Naše pobede smatraj to poklonom. A ovo je moj uverljivi dokaz. Pokazatelj tragova mutirane DNK. Order Helonije. Familija Emididae, ili što bi laici rekli. Kornjače. Neko je odradio svoj domaći zadatak. Nema sumnje da neko tako inteligentan kao što si ti može da prepozna da je ovo dokaz koji tražiš. Kornjače su izgorele u vatri. Znači, tako izgleda kad si zadovoljan. Oduvek sam se to pitao. A sad moja nagrada. Tim stopalotehničara će ujutru da bude poslat u tvoju laboratoriju. Sad, izvini, ali imam druge važne stvari kojima moram da se posvetim. Naravno, gospodaru. Budala. Dozvolio je sebi da spusti gard i poverovao je da je neprijatelj pobeđen. Uskoro će bi tehnološke tajne koje se kriju u ovom artefaktu dati snagu koja je nezamisliva. I tada će Baxter Stockman prestati da trpi kazne i početi da obara.